Pravda je stigla u 85. minutu, pre toga je bio poništen gol Željku Dimitrovu. Radnički je furiozno odigrao poslednjeg pola sata i potpuno zasluženo osvojio bodove ovde u Jagodini. Pobedio je ekipu Tabana sa 2:1. Evrogol Filipa Đorđevića i predivan gol kod nekih fudbalskih naučnika u Pirotu osporavanog Bojana Stamenkovića. Evo Vojkan Aleksić, o kome se takođe ovih dana komentarisalo na različite načine. Čestitke za pobedu. Svaka pobeda je velika, pogotovo ostvarena u gostima, i mislim da će posle ove pobede, da to svima bude jasno, pre svega nama, da nam vrati ono poljuljano samopouzdanje u najgore mogućem momentu, jer bili smo uzdrmani tada kada smo imali i gostovanje ovde u Jagodini kod odlične ekipe Tabana i kada smo čekali Dinamo iz Vranja, koji je vrlo nezgodna ekipa. U pravom momentu smo se vratili gore gde nam je mesto i drago mi je samo da smo ovu pobedu izvojevali izuzetnim zalaganjem svakog pojedinca, zaključno sa Gajićem koji je ušao poslednja 3 minuta, i drago mi je što su upravo ovi igrači strelci i da se o njima priča na jedan pozitivan način, na jedan drugačiji način i sa velikim poštovanjem. Sve čestitke, dovoljno je, kiša još uvek pada, ostalo nam je da se samo radujemo. Hvala, hvala, bit će toga još.